Razmisli malo pre nego što pogrešiš. Najviše smo grešni prema sebi. Ne krivi drugog za svoju bol, bol je u tebi, reši ga, on je samo tvoj. Pretvorimo sve negativno u pozitivno, prvo ćemo mi osjetiti dobro. Ako si već dobar, ne treba ti ničija pohvala. Zašto se okrećeš kada si tuda već prošao? Ako misliš da rešiš svoj problem, ne traži pomoć od drugog. Rešenje je u tebi. Kada saznaš istinu, vapit ćeš za ljudima koji su istomišljenici. Ne zalazi u tuđe živote, uđi prvo u svoj. Vidi se sve ono što najviše krijemo. Nikada nećeš postati ono što nisi, zato budi ipak ono što jesi. Vidi se to. Ne traži pomoć od onog kome je ista potrebna. Da bismo lagali druge, moramo prvo sebe.